Hvala puno, hvala za malo pažnje. A sada bih još jednom u ime Alter Ego Benda restorana Olympic Residence poželio svim gostima prijatno večer. A da bi ovo večer bilo jedno od onih za koje kažemo da je večer za nezaborav, pobrinut će se Milena Kostić i Kristina Tasić iz ansambla Srce. Sa Pavla i Pesama, naravno. Idemo. Velika pauza, molim vas.